gospođa Stefancem u ovo buštovansko izdanje. Rešila sam da stavimo buštovanske rukavice, jer danas pravimo šerpe crve! Mislim, kako vam ovo sad ličilo na crve ili ne. E, ljudi, ono što je potrebno, to su naravno slančice. Znači, potrebno je da ih razlučite. I ovaj deo što je ovako rebrast, on ide na dole. Ono što sam ja uradila, pošto nemam providnu neku usku teglu ili ne znam, neku šolju ili nešto, koja treba da bude naravno viša, ja sam uzela ovako ovu običnu šolju i onda sam te slamčice obavila aluminijumskom folijom, pošto će to, mislim, sve da ispliva, da iscuri, pa par da napunim do negde te slamčice, mislim, ne moraju baš crvi da budu metar i po, mogu da budu i kraći, ali ja se nadam da će ovo uspeti i da mi neće ovo iscurati. Koliko hoćete crva, toliko vam treba i slamčica. Evo, meni je, mislim, dovoljno ovoliko, ne treba mi više. Mislim da je i ovo previše. Mislim da će Japanac da crkne kad bude video. E sad, možete da dodajete slatku pavlaku, a i ne morate. Mislim, ono, to je čisto da bi ti crvi, da ne bi bili providni. Da, jeste, upravo sam. Da ne bi bili providni. Znači da onako budu kao pravi oni crvi. E sad, naravno, što se tiče boje, ja sam izabrala ovu crvenu i plavu. Nešto ću tu da izmešam. Mislila sam prvo da pravim samo crvene, ali možete dodati par kapi ove plave, pa da to bude onako nešto baš zanimljivije. Trebalo bi da bude zelena, ali naravno kod nas se zelene nema. A sad da kupujem žutu, pa ovo da mešam, pa da baba truć, ne znam. I naravno potreba mi je želatin. Ja sam uzela ovaj goveđi. Što se prošli put pokazao Strava kad smo pravili onu tortu, ostavit ću vam link da vidite kako je to super uspelo. Znači, uzmete ovu jednu kesicu, to ćemo sad odmah da demonstriramo. Znači, ja ću probati prvo sa jednom kesicom, jer ovo je dosta za 400 ml vode. Ja mislim da će to biti sasvim dovoljno za ovo, možda i neće, ajde, možda pogrešim u proceni. Znači, sipam ovaj želatin. I dodamo 4 kašike hladne vode. Ajde, sad sam ja donala to ovde da bi bilo lakše da vam pokažem. 1, 2, 3, 4. Eto. I sad to, molim vas, izmišljate i ostavite 10 minuta da to nabubri. I onda zagrevate ovaj, kako se zove, možda je ovdje trebalo i više vode, piše 4 kašice. Sad će ovdje da nabubri, ja ne znam, ne znam da prošli put nije bilo tako, evo vidite, ja nemam da radim svojim želeom. Ja bi tu dodala još malo, ja ću dodati 5. Nekako mi šta će ovdje da nabubri, ne znam. U svakom slučaju, evo moja varijanta vam je ta. I sad čekamo 10 minuta da to nabubri. I onda ćemo da zagrejemo u šerpici jednoj na toploj vatri i onda se to sipa u, kako se zove, u tu ječnostu koju želite da želatinirate. E, pošto će to nama biti pavlaka, znači i obična voda, znači to ćemo i uraditi. E sad, ono što kaže, jeste, da treba, ali je opet jedan ono, 3/4 šolje, ja stvarno ne znam, znači uopšte mi te, ne mogu uopšte da nađem ono, morat ću da naručim preko AliExpress ili od negde one measuring cups ili kako li se već zovu. Znači kaže da se pomeša ova pavlakica. Znači, kako se zove, treba ovu pavlaku. Što sad ja znam šta je. Naravno, ne mućim. Ja ću staviti celu, mislim da je to sasvim dovoljno. Jer oni imaju sve neka velika pakovanja. Znači, to kod njih, mislim, nema pravila. Samo da bacim. Oni imaju one žele u boji, pa je njima mnogo lakše.
Ali mi ćemo to uraditi ovako. Da li će ovog teteja izađe? Oće, evo ga. Ali ja želim da im baš budu crven. Aj, čekajte da vidimo. Kad to ja to krenem da mešam. Pobedio. Ja sam mislila da to treba mnogo više da se doda. Ja želim rozi crne. Šta vi mislite o tome? Ja, ono što sam zaboravila da vam kažem, što ću možda koristiti, a vidit ćete i zašto. Ali naravno, Irena nije mogla da nađe onaj oreo, ono samo što izgleda kao zemlja, što bi ja rekla, da bude brown. A vidjet ćete zašto će nam ovo biti potrebno. Našla sam ove krajančice, poslužit će, ja mislim. Izdrobit ću ih još malo, mislim ovo je ono onako kao brudvičasto. Nisam nikada ovo probala, evo novo, molim lepo. Pa ćemo ovaj, to servirati na kraju, vidjet ćete kako. Znači, ovo sada... Pa da, ovo je ta neka boja. Znači, plava bojica. Mi to malo samo, mislim malo. Kod Irene ne postoji reč malo. Mislim, postoji reč malo, ali to malo se uvijek pretvori u mnogo. Ovo će budu neki ljubiče citre. Vidite li ovo? Ovo će da bude neko čudo. Možda bi trebalo još malo da dodam plave. Sviđa mi se ovo da bude. Dodam još malo ove crvene. Brate, ako se mi otrujemo od ovoga. Koja je minimalna doza ove boje u hrani, jel piše to? Preporuka za doziranje. Pola kašiće se na... Ja sam preterala. Idem sada da podgrijem onaj želatin. Pa ćemo onda da to uspemo da stavimo, sipamo ovde. I ovaj, kako se zove, onda da napunimo ove slančice pa da ih stavimo na hlađenje. Mislim, ovo je vrlo prosto i jednostavno, mislim, jedino što zahteva, mislim, malo duže stajanje u frižideru, neki kažu 8 sati, neki kažu 2 sata. Vidjet će. Mislim, problem će biti izvaditi te crve posle iz onih slančica. To je najveći problem. E sad, evo ga taj želatin zagrijani. I sad to lijepo sve promješamo. Glavna stvar je ova šerpa za koju će me Nena dubiti kad bude video u videu da to koristim, njegovo. Ali ću se truditi da budem precizna i brzo da operem to. Da ovo stavim tu kako bi sada lijepo, kaže lijepo i polako sipajte u ove slančice, ovo. Ja, Bože, dajte se to napoliti. Šolje je puna, znači ona. Ali da li su te slančice pune? Naravno da nije. Neće me masakrirati. Ovo će biti stvarno pravi noć veštica. Verujte mi. Kad bude video šta sam uradila sa njegovom šerpicom. Idemo ovo sad brzo. Živa sam, ljudi, živa. Vidite da sam prebacila ono brzo. Sada brzinski moram. Što sam napravila tako stranje. Čak sam i one rukavice. Ali ja imam druge. Molim vas, molim vas. Sada pink. Pošto su crvi roze. Ništa, ovo ćemo ovako lijepo stisnuti. Sada staviti u frižider. I ja ću to držati, znači do popodne, uveče, ne znam ni ja. Valjda će se koliko toliko... Pa da, bit će neki polu crvi, a nama ne treba neki mnogo dugački. Evo, samo da vidite taj bućkuriš. Znači, izabrala sam recept boli glava. Znači, da ne može biti gore. E, to sad ja nosim u frižider, posle, znači, ću
ćemo koristiti ovaj reo i pokazat ću vam posudicu koju sam spremila da sve to napravimo, da izgleda fantastično za posluženje. Uj, ne znam šta se radi s ovim i da će ovo se da uspe, neće da uspe. Ljudi, važan je finiš. Moje magične rukavice, se nadam da će doprineti to. Ovaj recept uspe. E, idem da stavimo u frižider, ajde, da ne lupetam više, čujemo se kasnije. Ćao ljudi, malo sam se razočarala, ovo su mali, kako se zove, ovi Oreo kiksići, vidite kako su slatki, meni je sad jako žao da ih polomim i neka oni ostanu tako. A sad ćemo probati, ja sam već probala jednog ovog crva da izvadim, da vam pokažem. Znači, ovo može, ali sad ću da probam nekoliko, trebalo bi još da se ostavi. Ja sam toliko nestrpljiva da je to strašno i sad ćete da vidite, evo, gledajte kako izlaze crvi, ljubičasti, ljubičanstveniji ne mogu biti. Ha? Šta kažete? Jau, baš. I da će nisu toliko gladni kao što sam ja mislila da će biti, tako što više slatkica. Mislim da sam ja, naravno. Dugački crvić koji pokušava da izđe napolje. Ajde! Eto, ovo vam je, molim vas, moj Halloween. Možda bi trebalo još neki da stavimo. A vidite kako je dobro. Ovi što su... kao poveraju se. Znači, stvarno su... Da je malo samo više ovog orea. Eto, nešto sam morala da zeznem. A vidite kako ovi viri. Ništa ljudi, to bi vam bilo to. Znači, za ovaj put. Molim vas. Jelly worms. Ali sa oreom. Zamislite da je oreo... sav napadnut crvima. Ili ti vam kišnim glistama. Vidite kako to izgleda. Božanstveno. Eto vam, nešto blesovo za ovaj put. Kažem vam, znači, sutra će biti testing na IGTV-u prepodne. Pa eto, ko želi može da dođe, znači na kanalu In The Kitchen sa Pancem. To jest ne na kanalu, nego na Instagramu In The Kitchen sa Pancem. Imate i u descriptionu naš Instagram i to vam je ta. Znači, ja mislim da ste zadovoljni. Vidite kako je to predivno. Ajde sada, ćao, pozdravljam vas!